فمسلام ناج وآخر مهمل. أول مرة تدي ديو يقوز النسان نراك روكنو ديجي أول مرة يوانا يأتي دوكا تقوبيتا إن دالي راك روكن إلي نيه zato što je njegovo ishodište krupnog harfa u pozadnji se promijenja. I u svakog harfa krupnog harfa se u pozadnji jezik diže. O, so, mo, o. Dobro, želimo kazati ishodište harfa ra pozitivno, da bude kako su učenjaci kazali. Podigni pozadnju i vrh jezika i kaži kako želiš. Ti reći ri ili ra. Ako budeš ri, govorit ću reći svako lej. Biće smiješan sam se. Ma ja, ne možeš. Lej. Ne može, ne može ovaj, nikako, samo može ovo. Ili da poremetiš ishodište harfa ra pa sa prednjeg jezika kažeš ri, evo da je tanak. Onda imamo drugi problem, sad je ovdje, nije više mufaham, nije krupan, sad je murakab, sad je tanak. Šta ćemo sad? Kako izraz sada bude krupan, a učenjac kazali da je krupan na fethi dan? Šta je sa problemom? Ili da ishodište potrpimo njegovu? Problem je što mi hoćemo opet da učimo na bosanski način kako se uči. Nećemo da učimo na arapski. A kad engleski učimo, učit ćemo na engleski. Kad učimo japanski, na japanski. Kad učimo bosanski, na bosanski. Kad treba Kur'an učiti, svi imaju svoje meka. Svi imaju svoje akcente, svi imaju mekame, nekakve izvode i nešto. Uvodi oni ishodište harfu ro. Ri. Nije ro, krupno. Pogledaj u knjigama teđu vide. Pa ćeš vidjeti da pozadna jezika se diže na, znači, na pozadini i naprijed. Ro, ar, sen, ne može biti er, sen, ne može nikako. I on ne može biti ro, ali kulli ummeti rasul, da u kulli ummeti resul. To nismo. I ovdje moramo dobro paziti.